Ovo je oprema za tretiranje košnica za zadimljavanje protiv varoje. Ovo je varolik novosadski. Već dva puta sam tretirao 4 košnice. Samo u jednoj košnici sam našao 20 varoa mrtvi posle drugog tretiranja, dok ostale nisam našao ništa. Evo ovo je sada će biti treće tretiranje, pa ćemo da vidimo dalje šta će biti. E sad idemo na tretman, pa ćemo probati bez rukavice. Tu ovdje pčele nešto su negdje pobjegle na terenu. Da iskoristim priliku bez rukavice. Bolje se zaštititi. Već se misli hoće li te koja peciti. Jedan moj kolega je prije par dana 2-3 ujeda dobio i postao je alergičan na ujed pčeli. A inače iskusan pčelar, godinama je pčelario i sada je sve prodao pčele normalno. Ne može više da se bavi tim sportom. Žao mi je i njemu je žao. Šta da se radi? To je to. Pa ćemo vidjeti za ovih par dana šta će se dešavati.